Kako ti finansiraš svoje klipove? Ali ti plaćaš sve, ono... Pa vidi, u suštini, samo ako vidiš da me vlasnik častio, to ne platim. A ako sam ispostavio račun, platio sam. Da, da. Čak i ako je plaćena emisija, ja platim. Znači, ja naplatim moj dolazak, snimanje, sve živo, ostalo, da kažeš marketing, ali ja ono što sam pojeo sam naručio zato što to želim da naručim, da, i platim. Častim, to je do jaja, to je baš da. Kad bi pričali o nekim, procentima kada si krenuo, koliko je bilo restorana sponzorisanih, koliko je nesponzorisanih? Ovo, brate, do nekih 60-70 hiljada uopšte nije bilo sponzorisanih. Da, da. Znaš, onda je krenulo i... Koliko imaš subscribera, točno? 230-40. No, porasno si. To je nerealno za ovu eru da neko sagradi tako brzo. To je nerealno. To je za neki godinu dana tipa sa 50 hiljada otišao na 230-40. Ne, u ovom periodu to je baš nerealno. To je baš teško, da.